Apsolutno, i mislim da sam odgovorio na pitanje gospoda Radišića. Znači, imam apsolutno poverenje, oni su institucija koja treba da radi kako radi, ja sam spreman, dakle, da dam odgovor na sva pitanja, bilo kom državnom organu, pa naravno i njima, tako da i u ovom slučaju ostajemo apsolutno, jer to je jedini mogući stav da se podržava ono što oni rade, u sve moguće, ajde kažem, previde koje možemo da imamo i mi, i ja, i oni.